Kırmızı mı? Bizim de Ajde, prošeći. Ma ovo zeza. A sad ću ja. Ne znam, ću moć. A mogu probat. Mogu ja s vama? Ajde, može, ali u porta pa, može? Aha, to je iza, jel da? Ali ajde, tamo me čeka iz onoga auta. Da. A? Jesi ti stvarno ne zajebavaš? Molim? Aj, stani tu, liče sa strane, ti dobro da ti pomogu, ajde. Ne, malo mi je... Što ti je bilo? Ne znam, loše mi je. Jele, hoćeš vode da se donesi? Ne osjećam se baš najbolje. Ajde, stani tu. Da se hoćim gore. Ne bi ja skakao. Nemoj, što si popio? Si uzela neku tabletu? Da, malo, ne znam, mislim da je ekstazi. Prijatelji su mi dali. Jel, ajde tamo sjedi u hlad, bit će ti bolje, ajde. Ovo je tako primamljivo. Linije. Dođi, ajde dođi, ajde, policija će doći, ajde. Policija će doći. Zašto? Ajde, ne možeš sad tu, znaš, moraš sebi doći, ajde. Ajde, nesi mu malo vode, molim te. Pa nije dečku dobro šta ne vidiš, ajde. A prazna je 10, puna je 15. 5? 5 bebo. 5? Ćeš. Ubaviš ti patine? A ja ću se pojim, će neći. Kako ti ovo? Dečko, to je ono da kupi vlagu. To ja znam kako ti koristiš. Pusa! Pusa! Ajde, ljubav, mi rekao sam ti da ne govoriš to. Da, opet si ljubav, moram mamu tijekati. Nikad mi nisam jedin ko je mama. To volim vidjeti. Ček da se digne. On ti neće trebati. Kaj ti na ruci? Tu ti neće na ruci. Ha! Bič, moj si. Idemo. Kak su za YouTube kanal? Petar Zrinski. Poliždo. Dobar dan. Dobar dan. Hoće smetati tak ja malo gledam samo? English, please. Can I just watch you while you're taking shower? Why? You're like... can I, please? No. I have my wife here. Yeah. Never mind, just ignore that. Can I... strong ass. You train? Thank you, but... No. Don't be shy, it's no, okay. No, I'm not shy, but... How long is it? Goodbye, bye. No, huh? Yeah. You just walk away, huh? Okay. Evo, prosti. Može slika? Oh. Da, hvala. Ne, to je TikTok, glupi! Ne, slučajno. A treba mi za večeras. Ne, može ti slika, ajde. Koliko imaš godina? 13. Mogu vas, mamo? Kaj budete koruzi, a? O, nemam sa štrblol. A? Nemam sa štrblol. Kaj ne uš? Štrblol. Kaj to je? Evo kad grizeš neki kak štokur. Srotal, valjde. Ne, štrblol. Jeste, ne možemo pojesti dva. Jeste, tu kod vaše konkurenta. Tu niste došli. Niste bili dovoljno atraktivni. Majci, treba se borit za kupce. Je jeftinio kesirovo.
Ovo ti uopće nije crno, ej. Tu ima mlijeka unutra, jel da? A, u teba tu lek spekli kod pojave. Moram ja zisoti to mlijeka i onda koga pojavim, onda vi tu spečite, to je batulek. Ja te baš dobro ne razumijem, govori malo znači. Daj, buš kupil, kaj, zajebalo samo. Čekajte, samo zajebalo. Aha, pa zato smo mi došli na čas, veli. Čekajte, mi smo mamac za druge kupce. Koji si? Koji je veli? Koji si rekal? Da si moj kurac. Mi to ponovi. Da si moj kurac, hej. Koji? Sa blinkaš jebe ti. Dobom ti pusu. Koliko je hoće pitat? 80. Može 10. Primate lipe. Vi mene došli zajebavati ili šta? Da. Vi ste došli kupovati? Ne, kupovati. Šete, ajmo.